Pozdrav ljudi, dobrodošli na video i za današnji video spremili smo dve teme. Prvi deo videa će biti stvari koje mrzim kod YouTube-a, a drugi deo videa će biti giveaway za 150 subscribera. Znači želim puno da vam se zahvalim, 155 ja mislim da sad imamo. Puno vam hvala što vas gledate, što pišete divne komentare i evo, ovo je neki mali znak pažnje za vas. To ćete vidjeti na kraju videa i ovo je još jedan niz naših Finish the School videa. Znači, po komentarima sam vidjela da ste pisali kao zašto baš Finish the School. Tako smo napisali, to je fora. Znam da se ne piše tako na engleskom i nismo želi baš tako da napišu, nego kao fora da se piše kao što se izgovara. Pa smo zato to napisali, da vam bude jasno. Tako da, hajde da pređemo na video. Prva stvar, da se razumemo, ja YouTube obožavam i puno sam divnih prijateljstava sklopio preko YouTube-a i ne mogu da zamislim sada svoj život bez YouTube-a, ali i on ima neke mane. I prva mana je to hejteri. Znači ja ne volim kod YouTube-a jer svako može da bude hejter. Ja nikome nisam bio hejter, niti je naš kanal Adi Vuglu nije imao hejter do sada i srećan sam zbog toga. I hejteri, neko se trudi da edituje video, da snimi video, potroši vreme za to, uloži neki trud i neko njemu dođe sad napiše kao baš loš video, nešto ružno napiše, nemam pojma. I to mi je dosta krivo kako neki ljudi ne mogu da razumiju da si neko trudi za videe. Ako ti se ne sviđa video, nemoj da ga komentarišeš, ili ga dislajkuj samo, ili... Ne znam, ne moraš to javno svima da piše, da svi pročitaju, jer će verovatno ta osoba samo da obriše tvoje komentare, a znači što ću da kažem, da ne dužim više, znači hejteri su jedna jako loša stvar koju možete da dobijete na YouTube. Druga stvar koju ne volim kod YouTube-a je uzrečica, ja kažem sub za sub. Znači ja ne volim iskreno, kad uđem od Marije Žeželj ili Jane, čitam po komentarima, piše kao ko hoće sub za sub, nek se javi, svi se bukvalno javljaju. Ja nikome nisam napisao sub za sub, niti želim, zato što nije pošteno bukvalno da pišem sub za sub, zato što bolje da je neko prati nas, nego da nas lažno prati. Bolje da ja dobijem subscribere neko ko me voli, ako me volite, nego neko ko će samo da me subscribe-o da bi ja njega subscribe-ovo. Znači, ja nikome to nisam napisao, ne poručujem ni vam, zato što je to neki kao buđavi način, ajde tako da kažemo. I nije pošteno da se, naprimjer, na nekim velikim kanalima sada reklamirate kao sub za sub. I eto, to je jako, jako, jako loša stvar koju ne volim kod YouTube-a i kad čitam komentare, poveća mi se bukvalno od sub za sub. Sljedeća stvar koju ne volim kod YouTube-a, treća stvar je to što svako može svakog da kopira na YouTube-u. Bukvalno sve devojčice imaju video šta se nalazi u mojoj torbi, moja make-up rutina za školu i tako to. Znači, devojčice, slušajte. Radite vi to, ali ne može sve da to bude. Budite jedinstvene, budite originalne, smešne. Mislim, ne znam da li mi imamo nešto od toga, napišite komentare, ali... Kako ne shvatate da ne možete sve da imate to, da nije više to zanimljivo toliko. Ja ne želim da, na primjer, Vuk Production video napravim video sad o nečemu i ja odmah napravim video o tome. Na primjer, on je počeo serijal po Teen, ostavit ću link u opisu videa i sad ja napravim isti taj serijal gdje će isto to da se radi. Znači, to je jako glupo. Vidio sam dosta ljudi koji imitiraju Serbijana i Muđu i Aserštajna i baš mi je krivo zbog toga i Mariju Žeželj koji imitiraju. Jednostavno, to nije način kako da zaradite subscriber, kako da budete popularni na YouTube. Slavi nervio kada i neka osoba ima više subscribera od, ajde kažemo sad primjer mene, a ja mislim da ta osoba ne zaslužuje da ima više subscribera od mene. To je samo moje lično mišljenje, želim sad da navodim primjere, ali to isto me jako nervio zato što, ne znam kako da kažem, zato što neko dobija popularnost, a nije dovoljno dobar, ajde tako to da kažemo.
Mislim, to je samo lično moje mišljenje, ako vas zapitajte se o tome i shvatit ćete da mnoge osobe imaju više subscribera od vas, a vi ste bolje. I nervira također što neke osobe imaju premalo subscribera, ne govorim sad o sebi, a imaju jako malo, imaju malo subscribera, a baš dobro vide. Daću jedan primjer, Kostas, ostavit ću link njegovog kanala u opisu i da juče sam ga prvi put pogledao i baš je bio smiješan. Tako da, eto, to su te stvari koje mene nerviraju kod YouTube-a. Da se razumem, opet, ja obožavam YouTube i ne mogu zamisliti život bez njega, ali ovo su neke stvari koje, kad uđem na YouTube, baš me onako iznerviraju. I to bi bilo to za ovaj prvi deo videa. Ako i vas nerviraju ove stvari, obavezno lajkujte ovaj video i pišite komentare šta vas nervira. I ako neko zna ovu veliku sliku koji editor mogu da iskoristim za to, nek mi se javi u komentarima. Hajde da pređemo na giveaway. Znači, giveaway je povodom 150 subscribera. Mnogo mi je drago, kao što sam već rekao. I hajde da počnemo da vidimo šta mi to imamo za giveaway. Znači, ovog puta bit će jedan pobednik, ima četiri, tačnije tri nagrade, ali jedna ima videće stvar. Znači, prva nagrada je ova Nivea Men pakovanje. Ne otpakuje, naravno, kao što vidite, i dobijete dva ova Nivea Men pakovanja. Sad ne znam da li je ovo stvarno za Nivea Men, reći ću vam šta se dobio u njemu, pošto ne želim da mu otpakujem pakovanje. Dobija se ova krema, ja sam često kupovao ova Nivea krema, ja sam potrošio svoju. Face, body, hands, dobija se dezodorans i dobija se šampon. Znači, dobit ćete dve kreme, dva dezodoransa i dva šampona ovdje. To su te nagrade i dobit ćete, ovo su, ajde, ženske, ovo je Nivea Cream Care šampon. Ne znam, ali ja sam procijenio da je ovo zvučita, ne znam da li Focus radi. Znači, 50 ml ovoga. Jako korisno, mislim, šampo nema da pričam sada. I ovaj Nivea Protecting Care dezodorant. Ja sam isto procijenio da je ovo za devojčice, tako da. Ako se pitate da li ovi dezodoranci iz prošlog videa, ne, nije, ovo je nekorišćeni, neotpakovani. Dezodorant, znači da ponovimo što imamo s giveaway. Ove dve stvari, ovo i ovo. Mislim da su jako korisne stvari jer su sve nekako da... I meni se sviđaju te stvari i sada kažemo kako ćete da ih osvojite. Proglašam pobednika za 175 subscribera i pravila za ovo giveaway. Da budete subscribe-ovani na ovaj kanal. Subscribe-ujte kanal da me pratite na nekoj društvenih mreža, Snapchat, Instagram ili Facebook. Sve će, kako se zove, biti u opisu videa. I posljednja stvar koju morate da uradite je da u komentare pišete da li vam se sviđaju pokloni i neki savjeti, neke, kako se zove, šta vi volite da vidite na našem kanalu. Toga mora da bude u komentare i nemojte da vam pitati u komentar kao kad će pobedni giveaway i tako to. Pošto sad sam sve rekao, znači za 175 subscribera da budete subscribe-ovani na kanal, da komentarišete video i da me pratite na društvenim mrežama. I vidjet ćemo kako ćemo izvući pobednika. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!